Kako je sati za kasnić u školu? I ćao drugari, dobrodošli svi u moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas snimam jutarnju rutinu. I odlučila sam da jutarnja rutina koju vam budem snimala bude jutarnja rutina kada idem pre podne u školu. Naravno, moram da vam kažem da je svaki moj dan drugačiji, tako da je i svako moje jutro drugačije. Zavisi od toga da li ustanem rano ili ustanem dosta kasnije, da li sam skoncentrisana ili ustanem na levu nogu, da tako kažem, i koncentracija mi bude totalno slaba. Tako da, ova jutarnja rutina koju sam vam snimila i koju ćemo sada zajedno da odgledamo jeste kada ja ustanem na levu nogu i kada je moja koncentracija totalno slaba. Tako da, lajkujte ovaj video i pipnite to dugme subscribe, tako da idemo sada da odgledamo moju jutarnju rutinu. Mama, da, bila sam upravo. Ne mogu da se javim. Ja. Koliko je sati za kasnić u školu? Halo, mama. Da, evo, spremam sobu vam se, idem brzo u školu. Da, ne kasnim, ne, nisam spavala do sad, ne, evo, izlazim ja iz stana sad. Jo, moram da jedem, a nisam ni knjige spakovala. I kao što ste vidjeli, jako se teško budim. Alarm gotovo i ne čujem. I uvek se prepadnem i pomislim da ću zakasniti, ali ipak uvek sve stignem na vreme. Ne volim da doručkujem ovako rano, ali ipak moram, tako da doručak nikad ne pojedem do kraja. Posle doručka se prvo oblačim. I naravno, uvek uzmem ono što mi prvo padne pod ruku. Naravno, lakše bi bilo da sam sve pripremila večer pre, ali uvek zaboravim i zaspim. Verujem da ima i vas koji isto radite kao i ja. Ušto mi teško ide ovo jutarnje oblačenje, zato što sam uvek sva sanjiva i pospana. Nakon oblačenja idem u kupatilo da se rasanim. Standardno, pranje zuba, sređivanje, umivanje. Svakodnevnog sređivanja je ispred mog omiljenog ogledala.
Uvijek prvo očešljam moju dugu, bujnu kosu. Naravno, češljam je duže jer je jako duga i gusta. Zatim očistim svoje lice i stavim kremu. Nakon toga uvijek stavim sjaj ili balzam za usta. Ovaj put mi je sjaj bio prvi pri ruci. Kada se skroz sredim, rasklonim sve i namestim svoj krevet. Nakon toga idem da pakujem knjige. Raspored časova znam na pamet, tako da pakovanje knjiga mi ide jako brzo. Danas je svakako dan sa mojim omiljenim časovima. Ostalo je još da se obujem, obučem jaknu i stavim parfem. Pošto rano ujutru ne funkcionišem baš najbolje, često zaboravim neke stvari pre nego što krenem. Konačno sam spremna i mogu da krenem u školu. A da, zaboravila sam ranac. Iako zvuči čudno, ja sam tako. A da, setila sam se da imam i fizičko. Pa da, zaboravila sam i telefon da ponesem. Ali eto, vidite, ja tako funkcionišem ovako rano. U
umalo da zaboravim i kuću da zaključam. Inače, ustala sam u 10 do 7, časovi mi počinju u pola 8 i za spremanje mi je potrebno oko 15 minuta. Iako delujem baš nespretno, uvek sve svoje obaveze stignem da uradim na vreme.